najviše s tobom druži. Luca je neozbiljna jer se s tobom druži. To nije istina, nije istina. Ili je Ivana neozbiljna zato što se s tobom? Ivana je jasno. Aj, pite pa čutiti. Povezane, mi ne možemo jedna bez druge. I mi se poboljšavamo, ne kvarimo se. Jel da, Ivana? Što mi su lično 12, to je dobro. Lijepo zna, Kruneš, da sam ja dobra. Kruneš! A Lucija ne može biti loša, jel da? Eto, jesi čula sad. Kad je kćer Lucija, onda je Lucija sve dobro. Ajde, daj mu. Joj, to je stupno. I tako na opa, ajde i ti pavli. Dođi mi da mi se ostavim. Ajde, ajde. Baš mi je drago što si me došla pozdraviti. Više nikad. Da, ja znam da si ti došla, nemoj ti tako. Šta? Jebem ti. Ajde, ajde. Borba, da. Ajmo, curke, čim te nešto, jan, jan, to sam zbog kamča. Da, 62 kile. Kako smo pišli. Daj se pokucite i odite doma, kaj, gdje je to problem? Znaš kaj, kako ti možeš nakon takve borbe biti zadovoljan? Da. Pa da je i pobjeda, znaš, ono, nije to to. Man! Ja isto odim sad rekreativno, kad treniram za sebe, odem i obožavam kad su borbe, ali hoću, ajmo se potući. I onda ne vrem nikog, najbolje mi se s ovim dečkima kaj su ono, lakši, ali svi su mlađi, pa je to isto ono, meni onak, ne želim ga ozlijedit. Zvijer se. I onda, i normalno oni mene izbijaju na kraju, a potućem se, ajde, jedino oni ne žele tu prednju, ba. Imam ovu jednu curu koja je isto ovako rekreativna, ona isto mrzi tu prednju, onda se s njom. Ja sve volim, sve jedem. I tebe ću pojest ako treba. Tako je. Možeš kako sam gladna. Sve ću vas pojeti. Ja sam pala i doručak i ove kiflice i još uvijek sam gladna. Nemam bananu u torbi. Da. No jedno čekam da i to pojedem. Da, da, da. Ja fakat ne pojedem tri ništa. Imam neke bombone sve. Hoće neko možda? Šta? Slatki bomboni, ja, rondac. Rondač, hoću rondača. Najbolje bomboni. Ja volim mentola, ali hoće onda ne znam. Rondača. A ne stanem sam tako? Da, ja ih uzerim u toliko ono. Na prođeni postavljamo. Previše šećera ima. Baš je ono. Kaj danas ne jaš šećera, mislim, realno. Niš više nije zdravo.